Banana. Ja. Otišli smo do venca, sipamo vode. I konto nemate, rekao šta se desilo, pičko. Šta, nisi ovu dišao? Pa kao, pa nešto išao dole vidim, nema ovo cerka, vi ste garant popili gore. Mi smo se mimo išli 100%, ovaj... Idem na Popović, rekao, ma ne. Mi smo se mimo išli, onda... Mislim, u bukvalno 20 sekundi. Je, lađe. Es. Ha? Ha? Ne znam, evo sad ću... ček, jesi ti malo prezvao? Da. Ha? Da. Dobro, nije on. Evo ga, Zoli. Ja.